se oblača, opet će kišurina da roka. Brutala, si vidio što stavio... Vazduh teperi, ko da nebo gori. Si vidio što sam stavio, Brutala, tvoj snimak, driving? Ti bi gledao sam noćas. E, live je krenuo, možda igramo. E. Imaš evo... Već o. imaš ovaj ko gleda. To. Meni telefon nije ovde postao. Evo, dva lajka već. Tri, idemo. Šta je bro? Milioni. Čekaj da uzmem telefon, sisaj ga. E jebi ga. Se uključim i ja, e. Malo zaladilo, brate, nema vrućine više, jebate. Ma da. Ajde sad svi da kukamo što je hladno. Ne, bolje. Bolje. Šta ćemo, Gergopol ili? Pa gde god hoćete. Može. Može. Ali sam podelio. Brutala, podeli malo tamo na fejsu. Hoću. Kaži, primamo i dolare, sve nije samo evre. I ovo je švajcarce. I švajcarce. Može i konvertibilna bi bila marka, sve može. Bitcoin. Mogu i japanski dobro... jeni. Ma sve može, Bitcoin dobrodošao je. Samo da vam kažem nešto, gledam danas neki, na YouTube-u neko tip, neki naš iz Niša ima kanal pa priča o Bitcoinu. Ovi procenjuju da će Bitcoin opet da podivlja i to će opet da bude problem za grafički sve. A nek divlja, ja para ne dam i nemam. Kad smo kod Bitcoina... Jedan, ako bi rekao pokloni. Ja ću. Koliko je samo polovi... E, 2. septembra mi je rođendan, skupite pare, šta dan kao. A ja, mogu ja da ti dam poklon ranije? E, neće se ljutiš. Pa može i ranije. Ja ću tebi poklon da dam ranije, da ne mogu, čekam septembar. Sada staviš tamo... donacije za Brutalin rođendan da se skupe pare za grafičku. Ja ću tebi da pošaljem ovu 1060. A ti si to prodao? Nisam. Ne seri? Da. Da mi na Discordu da mi pošalješ ime, prezime i adresu da ti pošaljem. A ti samo... si to more, ja sam mislio da si ti to vratio more, prodao. Samo da, nisam, samo da platiš poštarinu. Ma neću poštarinu, platit ću ti more koliko smo rekli. Ma jok bre. Ma kaki? Beži. Takve poklone ne primam. Dobro, kad dođem u Valjevo, platit ćeš nešto. Tamo, da me vodiš na onaj gulaš i ono. Imamo trojicu likova vamo na onih hangara. Tri. Ovdje gde smo mi, nema nikog valjda. Vidi put. Vidi ovo. Kako to? U visini? Da, u vazduhu. Ba, report odmah. Čerči na majka. Report odmah je popio. Jaj, bože.
Koja četvrtina? Mini, jedan metak u glavu. E, kakav početak live-a i snova. Ja ne, evo, gledam, sad gledam reprizu. Pa daj, šta da igramo, daj, da se upijemo. Cepajte, cepajte. Ma šta cepamo, ne se. Cepajte, bre, idite, osvetite me, bre. E, inače, ja ovo, M24, ljudi, ajde, ko hoće. Dakle je pucao taj lik uopšte? Iz ona tri hangara, sa strane. E, ništa, je samo da uzem pušku, idem tamo. Jebote, bog ovo nisam, a smeo sam se Rebu kad su ga isto ovako ubili. Inače, malo pre kad sam livao, imao sam full M24-ku sa ovaj... sa sve scope-om i sve živo. E, pa jebi ga. Ništa, Lone, završi to, ovaj, što je Daču skinao. Ne moraš odgovarati, podrazumeva se da hoćeš. E, našao sam 16 kompenzatora AR. Gde ih nađe toliko? Ljudi, ne mogu više, nemam torbe, fuck. Ja ne verujem kako me skinu. Možda ga je usralo, ali brate, ako ne znam, ali karabin. On je opalio, ne, minijem. A ja minijem. On je opalio jedan metak ni blizu i sljedeći headshot. A reportao sam ga pa neko ne vidio. Da li jeste ili nije? Ne, ne, tako ja sam pucao, brate, ali nikad nisam ubio lika upadanje. Nije. Treba li kome, ovaj... Hoće li kod uzme od mene ovu M24-ku, neko iskusniji? Neću, ja imam karabin. Pogaću sa njim. Da li kalaš, ma Beril kakav kalaš, kurac. Sad ću s Berilom da pucam i tri puta skopom, to će da bude kriminal. E, voze kar kod mene. Nije dvojka. Ja neću, imam. Jeste čuli? Kar kod mene voze, ko mi treba. SLR. Šta ga snajpera. Na četvorci ovaj van je kar ko hoće. Jel ti srednja ova kućica? Miloše? Da? Jel tebi problem zbog face ili nešto da te tagujem na ovaj stream? Nije nikakav problem. Dobro. A vidjet će mu devojka, nemoj. A ne. Ej, nemoj, doduše to. Ne, pitam zbog posla, zbog ovog, zbog onog, otku znam, brate. Bolje da pitam nego da ne pitam. Ovaj, nije problem, ovaj... Se zezam. Gazda sedi upravo za kompjuterom. E, pa dobro. Čekaj, odakle si ti, Miloš? Giardino di Baja. Bajna bašta. Aaa. A ti si Bajna bašta, a ja sam mislio da si Valjevo. On meni kaže iz Valjeva, ako je rekao. Aaa, pogrešio sam. Ne, ne, Savić mi je rođak. Aaa, nisam ja u kapiru. Ste rođe. Rođe, a ja sam igrao pre counter stalno na valjevskom serveru, pa onda. Valjevo, bio opasan se. Koje si godište? Sedmo. A pa dobro, pa ja godinu dana stariji od mene, sjećam se pre valjevski server bio najbolji, brate. Tad se pržio counter 1.6, a je, brate, kako su igrači bili. Ovde je S12K, kome treba. Treba moj. Nije 12, nego ovaj, oh bože. S12K. A, kako se zove ono čudo, bre. A samo pogledajte, nevoj mi je zona. A video sam military još kad smo sleteli. Daj da nađem tog da ga... Nemam skop. Ma ko zna gde je taj? Evo ti ga skop kod mene i sve živo ako hoćeš i snajper. Saka te zbeka... Koji skop imaš? Evo ti ga M24 sa četvorkom ako hoćeš.
A u onoj kući što sam obeležio ti je kar. Pa biraj. Kar imam. Gdje li je taj pajser otišao? Možda na hospital. Ko zna. Jebem ga usta, headshot sam dao čovjek. Ne mogu da vjerujem. E, ja sam sve živo našao, osim frstova. I ja imam, supresor, ar neću. I ja imam jedan. Evo, sad ga nađem. Što je ovo čudno, kad god kažeš da ti nešto treba, obično letiš. To je klasika. Što mi je neobično, ne čujem loneta, brate. Ja šta, brate? Ko da igramo s nekim... Random. Prikica! Jesi bio ti kad ja nisti bio, igrali smo ja, Tref i Savić. Ubacujemo neke sve randome, brate, i vrištimo od smehama. Svakog zovemo Prikica, gde nam je Prikica? Nisam bio, propustio sam to. Evo, ko hoće šest puta skup sam sad našao. Ponesi meni. Ja imam četvorku. Evo ga, Lone, čuje se. Nešto nam vešta. Alo, alo, hoćemo. Pa dobro, Lone, ja sam mislio da si mene već osvetio. Hoćeš da ti... Evo, donosim ti tamo, jeste našli neki autić nešto tu? Sad ćemo da vidim. Neko puca. Lone puca, kaže, u redu je. Brutala, čekaj. Čekaj, možda ga i vidio. Čekaj, isporuka... Pa vidio ga je Lone. Nije. E, aj bacim šesticu. Hoćeš li 1, 2, 4, sve full? Ma jok, imam karabinu full. Juzo. A brutala, u srce se zrebao. Još jednu imam. Kako će sad Beril da pršti? Op. Ispadeš iz vozila. Ne, to Živko ispada stalno. Joj, stisnuo sam F. I co, kaže bar. Tu sad. Driving Brutal Skills. Drugi deo. Fast and Furious. A viš kako su promenili nišan iz kola kad pucaš, pomera se drugačije, ste provalili? Nije ono da ti stoji kursor više na sredini, nego kako pomeraš... Da, ide levo desno, beži. Nemaš kontrolu. Teže pogoditi. Isto skopovi dvojka i trojka zamračuje ona pozadina kao crno. Iz kola, kad ništa niš levo, desno. Aha, na strane. I to isto te... Oho. Pozdrav, Markoviću. Marković, otkud ti da ovom amaterskom, bre, streamu? Obično ja gledam tvoj stream.
baciti i uzmi neku pušku krštenu. O, desno. E, zadnji metak, majko. Gde je, bre? Kod pečurke, ono, u strane. O, aha! Kuće. Sad iz kuće izlazi, ja ne verujem. Sendvič. Da malo pre gledam, u kuću nikog nema. Pa, mislim da ste u sendviču bili. Je. Mislim da smo ga popljagali. Ali meni, mora da budem iskreno, drago što ste izginuli. Drago, pa i ja sam te odmah, ja sam to zbog tebe uradio. Pa to da ja ne čekam pola sata ovde. A jo, ovo se ispeglalo. Alo, pa ja malo pre gledam kuću, vre, niko ništa ne gleda. Nikog nema, čovječe. Sad odjednom trojica se stvoriš. Možda su utrčali s druge strane. Ej, jebika. Šta mene jebe ovo kad god posle gejma treba se vratim u lobby? Ništa. Neće mi još treći. Kako mi speglo, dečko, a? U sletanju. Ono, treba klipovati. Moram vratiti posle da vidim, čekaj da vam po cigare. Ma jedi bro. E, ja sam najbolj u najavi, sa sve ovim piletina. A ima ova da pita odmah kako tu piletinu juriš. A ti kaži ovu maturu 20 godina. Ma neće ti da ti. Ma ja. Au, ala leti. Gdje ćemo? Ružno nešto, sad ćemo vidjeti. Kako mi je krenuo game? Hoćemo do Repnoje, nešto me vuče vam. Može. Ćemo naći neki auto ovdje. Može se leti, bro. Ujebeno. Možda se može i leti. Pa ima dosta. A gdje slećemo? Ajde neko. Pa evo ti. Dole. Dole ćemo. A ja ne vjerujem kako me čovjek ropnu. Majke. Znaš da mene nije nikad tako usrao. Jeste pogodim nekad kad sljedeće neko spadobrano, ali nikad nisam. Brutala, headshot, jedan metak. Mini. A dobro, nemam kacibu, nemam ništa, ali opet u letu, razumeš? Ne znam šta ti kažem. Možda ga ukenjalo. Pa ja sam ga reportao ponijek, vidim da nisam. Ima neku istu ideju koji mi. No, militari tamo padaju, a vamo ne ide niko. Da, vamo ne ide niko. Ima ovde neki motor, znaš.
Vidim, i ovdje nema auta u garaži. Nema, a? Zona, a sad zona u Gergovom. A to je jaj. Nećemo prodati. Klasika. Okej, Lone, kod Lone ti imate prstu trojku. Pritisni sobe ruke. I reci hello. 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 Samo ovaj Skarel obožavao, sad je džubre neviđena. Dobro. Ne znam. Jel sam ja izgubio osjećaj. Znači si ti zarađavalo. Moguće. Jel su se cijeli popravili mnogo. Nešto od toga jeste. Nešto jeste. Šest puta skop kome treba, nosim ja. Imamo dači ovdje, parkiram. Ako budemo morali preko mosta, možda preko ovog drugog mosta, tu nisu spadali. Samo da nas ne sačekaju na militeri. Alo, imamo čamac ovdje, možemo da uzmemo ove gaskante i pravo tamo okolo, kod Gergovola. Može i tako. Nađem kantu. Evo kanta ovdje kod mene, da ponesem. Ne.
Redot ako neko nađe ili holografik. Imam ja Redot. Bravo. Imam skop četvorku, višku i dvojku. Našao sam Redot. Treba nekom dvojka i četvorka. Treba će meni. Dvojka ili četvorka ili jedno i drugo. Sve je ja da nemam kilova. Kome treba šesticu da ću ja. Kilova. Nemam ni ja, imam dva first aid. Šta ti treba od kilova? Ja. Imam ja četiri first. Daću ti dva. I daću ti... Boosta. Evo ti ovdje. Da se boostuješ. E, već je kuća manje luta. Je samo prsovi, samo prsovi, boosteri. Hoće li ko kar? Evo ovdje. O, ja neću, imam mese led. Hoćemo zon? Hoćemo. Ajmo. Moramo u zonu. Gde je taj čamac? E, sad čim idemo čamcem, jel? Tako smo se dogovorili, a? Aj, Walter, kod nas, polako. Meni je sve jedno, kako kažeš, ako imate gas kantu, idemo čamcem, ako ne sada da mu... Imam ja gas kantu. Ajde, ovamo, vidiš gde ja trčim na ivicu. Brutala kod nas. Ova je pun. Pun koko. Samo da se healam. Čekaj, Valtir, ti dam ove skopove. Hoćeš li šest puta? Neću, imam. Stani tu samo prema ko suđeš u čamac. Evo me kod lana. Treba li tebi šta? Ništa. Sve sam naš. E, ko vozi čamac? Ja, Brustalo. Pa nemoj samo da prođemo ko Severina na čamcu, molim. A nije jahta, jebi ga da je jahta. Nema veze, čamac je čamac. Znači idem okolo skroz vam. A ja... Pa imam je lepo se navozim. Krenit će četvrta zona dok mi dođe. E, samo ti drži shift, ja imam kantu. Imam i ja jednu. Idemo bre SOA legendom. Evo, pozdravljam vas SOA iz Beč. Bos iz Vijene. Pozdrav. A će budu neke bečke šnitle. Onako malo s pire krompirom da umačemo. Ovo gledača da umoči. Ajo ide ovde zona gore, brate. Gergopol znači ovde.
Ne može, ne može, to... Pa da stoja bolje peglom kad mi je prazno stomak. Idemo u Golden Time, ispeglamo dva, tri puta, pa onda idemo na pečku. Jo, ja ne mogu, zašto da sedim ovdje? Evo, ja ću ovozim, vidim. Ček, samo da otočim kantu. Aha. Ej, sipe gorivo. Hoćeš ja ili ti? Evo, ja ću. Evo me zvekne sad neko ovdje. Sad ga teraj. Život, nemam ni jedan eksperiment. Šta nemaš? Standard. Imam. Extended za AR. To. Čim stanemo dobijaš. Mi srče. Da, da. Još malo moram se kilo. Krenula druga zona je. Da. Moram se kilo. Da dospem gorivo. Dospi. Pun. Ajde, ako vozi neko. Može. Rekao za svi da sednemo u kola, da spakujemo, da idemo kod njega u Beč, vodi nas u Golden Time i na Bečka šnitka. Može. Ali ima još nešto Beč. Dosta. Da se izbečimo. Golden Time i Bečka šnitka, dosta. Kako šta od ovih boostera i... Meni je ostala dva energija. I jedna sredstva. Meni dva, dva, dva. Sve to dva. Će vam biti u vodi, mislim da možemo ovdje dizati. Tu je, tu, tu, najbolje pravo. Tu će i posle dođe. Samo da nas ne dočekaju s leđa. Nema, koja mislim. Udoše mi zavoji. Ja
E, kome treba Xende da ide gore kako izađem? Šta se zanimljivo? Gde si? Evo. Ajde ovdje. Hvataj. Treba li kome Chick Fed ili Bullet Loops? Meni ne. Imam jedan prst, jedan ever. Ja imam isto jedan first aid, jedan enemy. I ja, jedan sad. Ja dva firsta i jedan painkiller. Ko ima taj scope viška? Imam ja četiri puta. Ili će šest, evo. Daj, šta hoćeš. Evo ti šest. Lone, što si bez čuje. Helma dvojka od ako neko slučaje treba. Meni jedin ako naleti mega neki painkiller ili nešto. Ove kuće je valjda neće se otvarati. Nije. Ajmo tako puta. Ajde. 6 puta scope kod Loneta. Kuzme neko. Ajde, ne treba, ja imam. Kad bi našao Loneta, sad bilo bi dobro. Mada imam četvor, ne trebam. Svita scope ovdje ako neko će. Nemam našta. Pa ja imam našta, ali mi mnogo za SLS. Kalaš sa municijom. Mutant sa municijom ovdje u kuću. Level 3 Vesta kod Loneta. Evo me. Skarel ovdje ko mi treba. Nije luta na policijama, ima M4. Ma samo da nađem prste. Evo ga drop ovde. Blizu nas, tek pao na 50 i još se dimi. Evo, idu na drop. Još je vroć. Evo, došli na drop. Ja moram da ga pucam, jebi ga. Pucaj, ajde. Nokovan. Mrtav. Bravo, majstore. Jebi ga. Šta da mora? Ajmo vamo, ajde Valteru, vamo si. Idem, najpi sam jurio ono. Otišla zona. Jebi ga, čovjek poginu zbog dropa. Bombe. Zona. Koje je u zoni? Lone je u zoni. Lone je to kod tebe, Bog. Lone je otišao daleko, brate. Ajmo tamo. Nije, kod njega.
se čujem, alo, e, neprijatelj je u ovoj srednjoj zgradi. Dobro, ovdje... Neprijatelj prelazi reku. Dobro. Mnogo živih je. E, da li se popeti na neko od ovih zgrada? Ne, evo idemo kod Loneta. U zgradi pored njega su. Lone, ima tu 5.56 malo. Da ću ti ja imam. Ne, nisam luta, ali ima sigurno. Ko to puca? Kuća pored. Lone, to ti su presala, da? Od zona je. Tebi. Bomb. Bacaj bomb, evo je pored. Nokovo sam jednom tu bacio sam ja bomb, tu odmah mora zagrati. Šta se dešava što zalagovalo? Ne znam, i meni laguje sa čajem još. I meni isto loše radi. Kako sve nešto sada izde? Moramo da pušimo. Kuća pored, drugi sprat gore na vrhu. E, ajmo, zona će nas bez veze pokniti. Neće još. Bacio sam im bombu. Hajde ljudi, pokrivam. Evo ga, čuje se, tu je mamu mu. Hajde, pokrivaj. Ovdje je čistina. Gdje je li, zad mene? Da, da, aj kod nas. Ovdje je čistina, u pičku, majte. Ajmo gore, u gredo. Da gledamo zgrad. Ajde. Ovo je široko kod ove zgrade. Milošće radi, brate. Ajde, e, i meni je FPS 70. Meni je stopao FPS, ne znam šta je. Da, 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 do njih, do njih. Evo ga lik! Lik! Beži. Bežim. Ima ih više iza mene tamo. Evo ga iza drveta ovde. Samo da se fuli. Evo ga još jedan. A jebote, evo ga gore ko stene na 60. Brutalno označeno ti. Dobro. Ako imaš smog, baci ovu bombu. Leđa, ljudi, brutala, leđa, brutala. Leđa, okreni se. A evo ga. Pa. Iznad mene neko još gore. Ne, to je Lone bio, diži. Bio ga Lone, bravo. Čovjeka ni za leđa. Evo ti, ja ti vičem iza leđa. A ja mislio gore iza tebe. Ne bre, iza tvojih leđa. Otkud je on došao meni iza leđa, nije me vidio. Ne znam. Bomba. O, bomba. Aj, oj, fuck. Dobre. Odakle taj bacio zato? Mora da je kod stene gore one. Čekaj da vam bacim ja. Jel imaš da se healuješ? Imam. Dobra. Ovo, ima 35. Ima nekog tu. Ajmo, ajmo gore.
Ruke su... Mrtav insta. Jako lov, brad. Završilo ono. Jako lov, sve vrede, ajde. Gotovi, ubio, ubio. Još četiri čovjeka. Krenula zona šest. Prestao sa snajper. Ja sam uzmano. Alo, imate jednu dvojicu sa leve i ovi što se rokuju desno, brad. Znači, izi čekaj. Puca. Na 85 jedan pretrču tam ušu u zonu. Ne vidim ga malo mi je. Na istu negde. Imate zonu, imate sve, samo bez puta. To rokuje sve. Uff. Uff. Još dvojica. Imate bombe? Nema. Bacio sam. Da ne flanka ovdje s desne kod mene. Možda će ovdje doći. Ma legni tu negdje u zonu, čekaj sam me. U zoni si sve, mjerim na sami, to je to. Legao sam. Ja nemam pancira, ništa. Nemam ni ja, bro. Znači dvojica levo i taj solo i death was on mini. Ne, ne, samo ta dvojica, nas je trojica, pet je ukupno. Leđa! Levo. Pa jebo, mater, imao helmet trojku. Ala, si sprskaše, ljudi. Majko mojeva. Ovo je bilo za malo. Šta smo drugi, a? Drugi. Štet. Žao mi ovih 3 miliona ljudi što je gledalo, znaš. To mi je... A, zaslužili su čike na ljudi. Navijali su. To mi je jedino žao. Biće bolje. Za vas ne znam, ali ja sam još mlad, ima vremena, učit ću. A ja? Mladi, kako hoćete? Mladi, ko je, jel? Mladi perspektiva, ne, mladi perspektiva. To je to. Mladi smo krosa u podne. Lone bre, popravi te sluške bre, ne čujemo te bre. Pitaju neke ribe za tebe ovde na
streamu. Uzmi one od telefona. Kaži, kažu ovaj, samo da mu čujemo glas. Pa šta je ovo, co dole u Squad 2 igraju u PUBG? Nemam pojem. S kim je igra? Jani i Brčina. Ma jok, igraju ono. Ono, njih kao sranje. Evo, džip naprijed. Evo i drači. Znači da se spušta. Gledajte zonu. Zovem, malo ubrzaj me, hvala. Šta se okrenuo? Aha. Uje, znaš kako si me dobro ubrzao. Zona, da. Samo kad nije militar. Evo ga, onaj džip sa krovom. Treba smo uzeti. Nema nikog. Zaposlen. Stavim na kontejnera ovdje. Lone, bejbe, oću. Priprema se nešto da kaže. Oću ti izgledati. Ejte vi, ja ću ove gore. Aj, sve. Hvala. Hoćemo bliznakinje. Aj ti desno, ja leve. Aj. Bar imaš mutante. Ni jedan, a? Ni jedan. A imam Vevovev. Bitno da ima iz nečeg da se puca.
ja nikakav stop nemam ako neko nađe. Dobro. Ja imam dvojku viška. Nije, može. Nije nešto, ali nije ga. Nađu i dva ova šprica sa adrenalinom. Dobra stvar. Imam ja skopove za to. Imaš, a? U, ja našao baš šprica. Jel bio ko u prvom ovom hotelu? Ja nisam. Bacam ovde 120 metara. 556. Pa šta si uzeo? Kalaš, ovde ima skop četvorka kome treba. Ajde stavi samo tag, gde je dođe. Znači mogu bati moj kojko. Poneo sam ja. Možeš, poneo sam ja. Supresora treba kome. Treba će meni. Iskrat nema. Valter, batio sam onu dvojku, da znaš. Dobro, uzet ću od njega četvorku. E, pa to, to. Evo ti napolju. Ovde, kada izađeš ispred zgrade. I supresor četvorka. Daži. Idemo, šta ćemo, a? Čoveče, nađu dve četvorke sad. A to tako ide. O, nema ba... Ajde da stanem na ove kuće, da se sačekam. Evo, stižemo ja i Valter. Valter, samo izađi iz grade. Samo da se, naklikamo, pusti. Eto me. Eto. Čemo tu gore ne znaju, dobro? Treba li kome kompenzator za snajper ili DMR? Može meni. A da ću ti zajer. Imam, imam, našao sam. Ništa, onda ću da ga zadržim za drugu. Brutala? Kakav si s gorivom, brutala? Imam pola. Aj, stani. Pređemo mi kod tebe. E, a ja sad izbacio kantu s gorivom. Thank you.
malo ih nešto živo. Ona je prva. Bio neko, bravo. Thank you. Kako odgovara ovako, otkud molko poruka? Bindovao vjerojatno negdje. A. Ne, o priča engleski, automatski mu se prevodi. Čiča na sud. Ali ih ima još, Lone? No. E, daj mi taj kompenzator, Valter. Evo. Može, hvala. Imam flash hider za air, viš kako neko hoće. Air, hoće, ček, imam flash hider, izvini. Lone, gdje si ga ti skenjao, Lone? A, kod tebe, dobro. Tu si ga našao. Alo, ima svašta, dođi. Al ga lešinarimo. Evo, će li ko jedan ove špric da dam? Meni ne treba. Ovo lutano dole ispod. Ma jesu sigurno. Hoćemo ovdje da se štekamo kod stena? Ili ćemo dole, no ne? Ovo je stroj. To je čovjek naš. Skop šestica ovdje. Čemo sad čekamo zona ovdje, krenula ili... Ajde. Malo je igrača. Hoće li kao adrenalin, što rekao sam? Desi, Saviću, legenda. A, brate, mora neko i da radi, ja sam radio ceo dan. Ti sad poče. Samo guraj. Evo četvorka ovdje, hoće neko. Specijalan pozdrav za gospodina Savića iz Valjeva i njegovu užu i širu familiju. E, ali to Lone treba da kaže ovaj... A Lone trenutno je sprečen. Ode. Kaže, ima nekog tamo, šta je ovo? Ne. Nema. A samo da idemo na plavi marker, dobro. Zvekne neko odgovor.
Ode, uzmi neku zgradu. Zona. A ja, kako sraj. Pa u livada tu jebate. Livada. Auto možda ima među onim zgradama tamo. Evo ga čovjek ispred nas, na 115 izašao iz ove zgrade ispred nas. Otišao iz zidića na 130. Da, ali ima još nekog, ne znam. Ima. Stani. Čuli nas. Evo ga, tu je. E, ostani s te strane. Evo im ispred nišan. Evo, kod mene, kod mene, kod mene, kod mene. Ajde, idem leči, da ga dižem. Leči se, tu iza zida, leči se. Sad se izleči. Evo ga i drugi dolazi. Uff! Ajde, kurac! Kako me diže ovako iz prve, bože? Još dvojica, samo. Jedan je mrtav. Jebote, lik ispred mene izgleda. Ne mogu da pohvatam, bože. Što sam palio skog, trebao sam na krstić pucati. Tebi, Valteru, dve bombe pali ispod nogu. Šta je, da je? Leteo sam. Prva nok, druga te završila. A, kako sranje. Ljudi, moram da idem. Hoćemo da se čujemo večera sve sutra kad se vratim. Pozdrav, Lane. Pozdrav. Da znate. Pozdrav, sad ću ti izbacit. Ajde, zašto se pozdrav. Ajde, ljudi. Vidimo se, pozdrav. Ćao. Čuli nas, znaš? E, ja sam malo tu naleteo po konju. A, gdje svi su naleteo. Saviću, vridi, radi nešto da evo gledaš live, bro. Žao mi, zbog ovih miliona. Milioni gledaju. 3 miliona trenutno. Dobili smo nekog prikicu. Pa kako, bio sam isključio? Ne znam. Ja. Znači, prika igra s nama. Čemo opet ovo ovdje, a? Hey guys. Znaš šta je ovdje sad komunikacija? Na T. Yes of course. Pričaj. Yes of course. Znaš šta? Na T.
će s nama, opovatno. Opa, Đurđo. Opa, Đurđo. Ima li neki Alter? Ima čovjek ispod tebe, Alter. Sad će dači da ne meta glavu. Treba si da sletiš tu da... On sleći tu ispod. Je li ovo auto ispod nas? Nije, nije. I ovo je produžio brutali za tebe. No, vidim. E, ajmo da ga mlatimo. Čime da ga mora? Ja sam malo pre pesnicama tu koliko. Uuu, vidi dve puške. Obeže dole. Da, jedno je. Ali ima jedna. Evo ti, dođi. Čekaj. Nema auta, ko na kurac. Dođi, evo ti jemica ovdje. Ostavi se, dođi. Čuđe? Nisam, sad ću. Znaš sam neki 1.16. Ajde. Tri puške bile u ovom čudu malom. Bio mutant, AKM i M. Brutala, ima neka... Evo ti municija, ako ti trebaš 5.56. Ne treba, nije. Pokupio sam greškom, ovo moje koristi drugo. Nema vezu. Ti brutala, niste našli vozilo, niste? Nema ništa, bret. Dokle smo došli. Hej, jebote, pa gdje ćemo Valter vidjeti? Vidiš šta, ajmo šetnja kroz šumu, crvenka pa. Fora, ovaj je pored našao auto. I evo ih idu val. Šta, da vas gaže? Ne, odeš. Gergo, ja od ovamo da lutam, brate, ne vredi. Bolje da ste došli ovdje da idemo na shooting range. Ma, brate, sad sam već predao. Pa vidimo, a ovaj ti pokazuju gdje je tu severni, Gergo. U severni su otišli ovi. Kakva magluština, brate, šta je? Jebate, ni trotinete da nađemo. Nema. Sada ono je vjerovatno da nema nijedno vozilo. U kako je buko jebini sam ja našo karabin. Makar pancir nađe puspi. No, sve je dobro. Tala, jesi bio u ovoj kući pored?
Ja sam bio jednoj, ne znam ko je. Evo ga, Beryl, ovdje smo. Ovdje nisi ljudi, mutant ili kalaš, šta je bolje? Pa zavisi zašto, kalaš kao AR je bolji, a mutant za ono pojedinačno paljbu. Znaš zašto, jer imam kalaš i mutant i nađe M4, pa da ga ubacujem. Pa ne znam, mutant igraju kao single. Apto. Da, da. Onda ću ja da igram kao singlu. Gdje sam ja kada da zadeću? Avo ljudi, ja nemam ništa. Je li bio ko ovdje luta? Osmatračnici, šta reći? Ko je ovdje luto, jebote? Je li ko bio ovo osmatračnici? Ja sam došao do vode, jedno grad. Neće valjda crleti u vodu. Jedan je žutih sam tamo u sebi. Prikica. Ja, prika. Auto neki se čuje metala. Putem, a? Walter, prema tebi ide auto. A nek ide i da me ubiju, nemaju nikakve vajde. Evo, ali sad imaju. Neko puta na mene ide drugu pičku mati. Brutalovi prema tebi idu.
još. Prošli? Prvo da preplivam je. Gdje sam ja zalutao na ovoj mapu? Ko ide kolim? Pa nemam skobre, nemam ništa, ne redam. Imam ja sve, samo preživi do ova. Samo da se nađemo negdje. Te jebem ti zonu. Prođe lik s motorom. S motorom? Čekaj da ga sačekam. Aha, vidim ga. I odošli sa džipom, pa ovi su pokupili sav vozni park, jebate odavde. Šta mi radimo? Dva džipa i motor prođeš. Ajde, ja desno tamo prema vama, pa ako nađete što nađete. Ko je to našao? Žuti dolazi po tebe. Prika, prika. To majstor. Biće, Filipo, biće, pokušavamo. Borba za čikane. Ima 5-5-6, ali vi ste kome treba to. Ma ima 300 komada, ne znam šta radim će. Ima kompenzator AR viška. Može meni. Može. Da mi je red dot i scope. E, kome šta treba? Ej, treba red dot i scope. Hoćeš dva puta ili tri puta? Tri puta za karabin. Hoćeš četvorku? Nemam, nijem prostijedim. Evo ti četvorka, ajde. Imam ja šest komada. E, ajde izlazi, evo ti scope. Gdje su? Tamo. Si bacio? Evo sad sam, ajde uzmem. A imaš red dot neki nešto? Wait. Imam sve. Ništa ne brinj. Baci. Pa bacio sam. A, red dot nemam, imam scope. Dobar. Treba li ti chick pad, bullet loops? Chick pad može, bullet loops sve jedno. Evo ti oba. A gdje je Brutala? Ne znam. E, znaš šta meni treba? Brutala ćeš kod nas brutalati. E, treba će mi 762. Ču. Šta posljednji cepi, nisam ukapirao treba. Bleu. Bolje treba se. Bolje treba pali PUBG da igraš. Šta kaže? Let's go baby. Team, let's go. Ja, nemoj pozdrozno. Ali prikica nas vozi. Prikica vozi, dobro. Možda ima bundu šmeke. Na ovu vrućinu. Ali mi dropa kako sršim. Ovo danas nešto ne radi. E, ima li ko 762 viška? Imam samo 50 komada. Ne. 5.56, mogu 100 da ti nema hoćeš. E, imam ja 5.56 kog hoćeš, ali nijednu pušku. Nema, trojica smo tref, ovo je bre neki bez veze upadaj na disko, zajde. Ovo je neki prikicana.
Ovo je neki iz Južnoafričke republike. Ajde, da je ovu kuću pored, samo da nađem još municije i biće dobro. To je DOT ili holografik ako neko nađe. Kače, dođe da dam. Evo ti gara je DOT ovde, dođi. Evo dolazi, čekaj. Evo ti ti ovde tri frsta u kući. Čekaj sekund bre, stani. 3 level backpack here. Okej. Okay. Compensator here. Eto me, leteo. Kompenzator i torba trojka kod njega. Minute pen. Pen, pen, pen. Where are you Gdje from, man? Kompenzator? Ukraine. Jebeni oh, ustaš. Our orthodox brother. You are orthodox? Yes, kurac orthodox o nama. Kaka, oni s ustašama, braća. Daj mi ovaj neki kompenzator. Odaj izbaca ga. Evo ti, evo ti. E, 762 ako neko nađe nek vič. Gdje su frste idovi? Frste tamo u maloj kućici beloj. Nije teo da mi odgovori na orkoj maloj beloj kućici. Ovdje. Tu su dobro. Evo ti vamo. To, to, to ne nije. To, ovi ja. E, to je to. Četvorka. Neko puca na mene. Odakle, brate? Ne. Aha? Tamo iz jasna. Kako je jasno, bro? Kako je jasno, jebem mu seme. Daj mi 762, joj. Ja mu rekao orthodox brother i on više ne odgovara. Pa je povalio te odmah da si četnik. A ja, ortodoksno si ga braderiso. Gde si tref legendo? Evo, evo, tu sam, slušam. Nema da gledam. Sam, taman si četvrti. Beži u taman. Ajde su u žutim kućicama. Na 95. Tamo i on, oni su izgleda pucaju s nekim. Crvena zona. Uvao me neko bre iz roka, šta je ovo? Odakle? Čuo sam, ali ne znam odakle. S leđa jebote. Znači, otprilike ovaj zidić na 155, tu je negde. Walter brani Sarajevo. To je to. Aha, kule. Evo ga, evo, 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 evo su u kući ovi na 210 prvi sprat. To, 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 to. Jedan u prizemlju. Jedan u uzemlju motor iz nas, evo. Odušem motorom. U, neko me drugi pogodio. Blizu su. To je neko drugi. Green back, please. Back. E, lik trči. 190, 190. Iza kamera, 190. Aha, vidim ga. Došao mortak s bagijem. Dvojica su tamo. Pokušaj ga. Slušaju se ovu bubu sad. Moramo gledati leđa. Gledaj tu stranu, ja dok leđa gledam. Kiš. Uuu, neko me drvno. Leđa, sleđa te drvno neko, pazi. Sleđa, sleđa. Tamo iz onih žutih kućica, da. U bre, i ovde me neko drma.
svih strana, bre, tresu, šta je ovo? Na 115, da, mnogo daleko. Gde otprilike? Na 115. Al baš daleko. Znam na... Poljana mi je na 115, samo zato gledam gde je. Iza tamo, još iza poljane. Kod drveća. Aha, vidim ga. Na onom prevoju je. Aha, bravo. Sad si našao da laguješ, šta je u 30 fotosti. I meni palo 70, mamu, je. Žuti se pobio gore. Da ne, bro. Potruči ispod nas. Ja. Aha, žuti ne igra, roše, loše mogu treći. Prika, prika, dobro igra. Auto neke. Ide kroz livad. To čekali smo. Gde ćemo, levo? Pa ne znam gde, ne, evo najbolje prići tamo. Evo imamo i mi ovdje. Možda ne bi bilo loše. U Vesta, trojka, da je ovo. Ne, meni treba bilo kakva Vesta. Evo to je dvojka, bacio se. E, dobro. Auto, imamo ljudi ovdje na 35 ušli u zgradu. Da li da uzmemo auto pa da bežimo? Ajmo auto pa okolo. Evo ga je žuti. A gde okolo? Skroz gore. E, samo da vidim ovdje imam li kakav... Na žutom ima ljudi. Nešto. On your marker, the people. Wait, wait, man, please wait. Okej, okej. Čekajte. Aj, Walter. Ajde, jebem ti majku, pičku. Evo samo da uzmemo ovaj, da imamo ovdje od energije da uzmemo. Go in center. Ok, go, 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 I take it car. Sedi dači. Eto me, eto me, eto me. Go in circle. Ok, ok. Ljudi, s ove strane sam kuća, aj. Odda smo mi. Dođi vamo, bre. Pa, vozamo se u krug, jebate. Ajde, čekaj. I tu gori uleti but, brutala, dobro si krenuo. Tu pored vode, a? Ajde. Jedna žuta na njegov markurima ima ljudi. To. Oho. Slaje, slaje, puca. Znači, neka bi mola put sa snajperom, možda ga puše. Ne mupu ga mami. A, jeo, pogodi Valtera. Tu rupa ima, upadni tu rupu. To. Gledaj stene. Aj pa ako ima neku nekolicu. Eno ga čovjek, ne nije. Gdje? Kiša, kiša, učinilo mi se. Kapsnica, kiša. Premi helmet, bojka ako ima. Ves, evo ga, helmet, čist. To. Smog sam uzao. Prosto ti mi čisto. Painkiller ili energy imali kakav? I'm here. Evo ti, dva energy. On zauzeo neko mjesto tamo. Jeba majko, ono sred zone. Pa nije on to loše uradio. Evo ovdje jedan painkiller i zavoj. Eto on treba isi. Dođi gore. U ovoj kući gdje sam ja. Dobro, zona je kod nas, kodače stvari. Ima nekog iznad gore. Evo ovdje Pink Killer iz ovoj. Gdje je iznad? Ne, učinilo mi se, učinilo mi se. Treba li kome? Motor, motor došao, motor došao gdje smo mi došli. Slete u vodu. Slete u vodu, sad će displiva.
ovdje će da ispliva. Znači tu na obali mora da izađe sam. Sam je došao motorom. Ja vidim onaj skuter, a deo... Ne, ne, tu je negde on. Skočio motorom u vodu. Mora da ispliva. Aha, evo ga. Gde je? Drvo na 235, kamen. Pa izašao iz vode? Izašao, izašao tamo gde je onaj dok. Aha. Ima ono drvo i kamen. E, tamo je. A, vidim ga. Beži gore. Otišao u kuću. Ne vredi više. Nije otvorio vrat. Može, ne može, mora u zonu. Evo ga, trči ovde, evo ga, trči, trči. Eno ga u zvunju. Ima karabin. Beš da ću pucaju još neki. Nije, nije, on je pucao, on je pucao. Ne vidim ništa. Eno ga kod auta na 210. Ne mogu ga pogoditi, ne mogu ga pogoditi. Sad on puca na mene, jebe. Neki su presao. Neko drugi puca na mene iz grada. Jebem li ti, sve ti jebem. Gde te ti jebem usta, bre? Kako mi izdrežio? Ja. Pa odakle te drvno, bre? Iz grada, bre. A ja jurim, ono. Ubi se nam žuto. Ajmo na levo gore. Ima ovde. Valter, idi levo. Tamo, tamo je najbolji. Gde je ovaj? Je li mi daleko? Jeste. Ovo je možda. Čekaj ovdje dok ne krene zona. Uuu, nekom je druno. Uga, ovaj je blizu, ovdje bacio bombu. Drži. Pripazi malo tamo iza tvojih leđa isto bio jedan. Gledam ja iza, ali ne vidim sve. Evo je šest. Moramo ispred. Nije, učinim. Hajde ovdje. Tu zaleži to. Zona na ove kuće dva. Na tačno gdje stoji. Imam jedan smoke. I ja ih ne. Ajde da se nabustamo pa što bude bić. E. Kaži. Vidio sam ovo što si mi poslao. Sredio sam, namestio sam. Da, da. Po tome ili? A? Po tome ili kako? Da, da.
Ali opet je drop. Šta drop? Imaš ovaj... Bude ekstra dobra slika pa se zamuti. Pa da, ali znaš šta, evo sad ćeš vidiš kako serveri rade, katastrofa. Aha, aha. Pa posle pada na 60. Kako ćemo mi doći do onih kuća dole, to je pitanje. Uf, sve ovi trmaju tamo. Baci neki smoke. Pa nešto, jedino da probamo da rašujemo. Smokeove i dole je. Trči dok se roka. Evo ga u kući plavo ispred nas. U zoni... Za drveta sam. Desno od nas ima jedan. Čekaj, ovako. Leđa. Oh my god, a ne mogu, puni bre, ima ih kogovana. Desno ti je za leđa jedan bio. Trojica, 3 na 1 ostali. Jebem li ga. Ma sjebo na svoj stranac. Ma sere mu se usta, šta se odvaja koji kurac. Ste završili? Pa... Neko davno, neko tek sad. Ja sad sam ja podesio po ovom, pa ću da vidim, da pustim stream jedan. Da vidim kako će biti. Da vidim koja će bude. Sada će da vidiš. Aj, zvao sam. Evo sad sam vidio. Go live. I krenuli smo da streamamo. Idemo, tref legenda. Čekaj da nađe ga. Da lajkujemo malo i to. Sad u... I kakav je snimak? Čekaj, evo tek pušta. Ja sam u stvari sad u dva streama. Dupla reklama, to ti je dva puta po 3 miliona. O, to ti kažu. A to je 6. Dobro, u principu nije loše s obzirom kakav internet imam. Koji net imaš? Koji net imaš, treba pitati čovjek? Nisam čuo zato što sam ovdje bio gledao, 1 megabajt downloada. Gledajte šta je to... Uploada, a downloada imam 8, 8.1 imam. Pa to je baš slabo, čudi me da možeš. A meni je, brate, upload 4 ima. A ti živiš u Francuskoj, Nemačkoj, gdje živiš? U Nemačkoj? Znači, kod vas tamo još po... Nešto ti ne radi dobro, treba. Ne, vidiš, jedan, ali... Tamo kod vas još potkivaju zmajeve. Evo da mi piše, dropova i ostalih. Da, nešto nije u redu. Endstream, a? Još potkivaju zmajeve, pošto toko. Kod njih je jedan, ali standard. Da, ali zato mi je ping uglavnom 12, 13, evo sad je 26. Da, zato što su svi serveri u njih. Imam tu neke u Frankfurtu, silnu bazu servera raznih. Znaš ti koliko je ono veliko? Mogu mislit. Pa dobro. Ne mogu zato što mi zgrada ne podržava, inače ja plaćam 100 megabita downloada i 50 uploada. Kakve to veze ima sa zgradom, nije mi jasno. Pa stara instalacija. Pa nek razvuku novu koji ih je već.
Neće bolik patka, niko u zgradi nema veći internet od toga. To je još jedan od razloga zašto ja tražim novi stan. Ako ide je drugi razlog, ne, drugi ne postoji. E ljudi, praksa je u zadnjih par dana, svaki prvi game uzimamo čekina. To kod nas. Svaki je moj prvi game. Mi smo prvi game bili drugi. E ljudi, gde sledećete, ajde idem ja na ove hotele jer ima liko sve strane. Ja idem na ovaj hotel prvi. Ja kao i uvijek, na kuće do... Do vode. Ja sam hteo kuće, ali ne vredi. Uha, ali mi je zaseckao. Ja ti kažem sad živiš i nama radi vrlo katastrofa. Ne, meni do grafike. A svima pada drop. Veruj. Danas nešto nije kako treba. Ne, ja znam šta je kod mene. Koji ti imaš 10-50? Ko? Ti. 10-70 i aj. Aaaa. Ne, evo 118 FPS i... Kako ti pada bre, do grafike još... 16 ping, tako da je okej. Ne, ja moram uvijek da uđem u task manager u prvom gejmu da mi podigne FPS. Task manager? Da. Ovi se pucam da ja pušku ne. Ajde ovam, kod mene ovdje ima. U celom hotelu nema AR. Ali ni jedan. Smešno, a? Ovaj prijatelj. Evo ti ovde i jemice, šta hoćeš? Otišao sam dalje. Znači da je nešto. Daj ti info, neki 10 puca ljudi. U ovim znakinjama. Jedino što nisam našao nijedan bandaž ili nešto. Imam info da si ninfo. Ninfo? Nimfo, bacaš se na mene. Nimfo je to. Ovo nije normalno. Nema ništa i onda naletiš na dva skopa i jedan pod drugi. To je klasika. Meni treba torba, već imam keca, nemam mesta. Ništa da pokupim. Evo mini kome treba ovdje. Ste prešli sve tri zgrade ove? Nisam, ja sam bio samo u toj vam u zadnje. Prušam kod mene. Jaja. Šta ti treba da ti odmah govorim gde ima? Ne treba mi ništa, došao sam da se pucam malo. Imam karabin i 6 puta skop i tako. I tako tako. Sve sam ostalo ja u pustoši, tako da možeš ići dalje. Levo, čujem ljude! Napolje je bio neko levo. Iza kuće. Iza blizna, ove prve oko tela. Aha. E, džaba. Iza tog gde smo i bili, je bio čovjek. Ja gledam na kontra stranu. Imate kod mene i skopove i puške i sve živo. Ubio sam ga, jebem ga usta da ga jebem. Pička jedna, mora te završi. Još kažem ja imaš... Ne, ali ja sam ukapirao kad si rekao levo, ja gledam levo pored. Jel baciš neko od vas bombu ili to moja bomba? Ja sam bacio.
Kome trebaju puške, ima sve kod mene dole. Ajde, brate mili, sranji. Shit happens. Usta sam ubacio unutra u... Karabin ode kod njega. O, ima se zabere, pa to mora da se uzme. Extended i ima svašta. O, ima 5x6. Imaš kod mene sve, bre. Ljudi, ako ćete ovdje na taj, telo kod ovog... Taj karabin slobodan? Da, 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 slobodan. Imaš i chick pad tu i... Jebem ga usta. Extended. Extended treba meni. Sam half. Imam, ja sam izbacio tu extended ovaj kockasti za M24. Jel se tebi izlutali oni? Jeste. Jeste, a? Izlutali ste ga? Ne, ubacio sam SKS. Ima 5x6 tu ako hoćeš. Ne, imam 7.62. Mada 113 komada, ali... Nemam bombu više nijedno. Ja, to je više... Dvojicu ste ubili, tako? Ja jednog. Digao sam ga bombom, znači sam bombu i instant mrtav. Nisam ja nikog ubio. Kalaš. Mislim da sam vidio više nigde sletilo. A se putili, dačo? Bilo je. To je to. Jebote, vidim ja slabo čujem, 60% slušalice. Mislim, čujem dobro, ali nije dobro. I want more. Prstav, jel treba je nekom? Meni ne. Ne treba li meni, imam 3 komada boostera, jedan koliko hoćeš. Imam 6 prsta, zato pitam da li vam treba da... Ne treba neki scope, samo treba već trojke. Medi kit ovdje, ne mogu da ga ponesem. Ja imam. Imam jedan. Pa jedan mi dosta. M16 mecima. Ne treba nikom. Thank you.
Supresor AR ovdje, ne mogu ga podesiti. Nje. Ne, ne treba. Enkalaš. Sad ćemo na kontejnere doći. Ajmo. Jebate, ne mogu da ponesem ove. Se drogiram. Ja bih rekao da mi treba da tražimo auto i idemo u zonu. Misliš za sljedeću zonu? Pa da. Auta je tamo iza bilo. Kako hoćeš. Ste vi lutali sve ovo ovdje, pored puta? Yeah. It's yeah. Yeah. Šta je ljudi, šta ste se smorili, jebote? Nismo bili skoncentrisani na igrali dok si došao. Šta ste? Miriše im piletina. Dobro je bilo piletina. Ma njima je piletina i 40 godina, veruj mi. A nije greš. To ti je greška velika. Vidjet će kad budeš imao 40. Piletina ako uvijek. Doživiš. Ako me ne rokne neko. Neće, niko te rokne, jesi ti krivost, neki te rokne neko. Opa, šta je ovo? Aj, flash kajter. Mol de scope-a jebote živ. Nisam našao nije. Kako bre, nisi našao? Nisam jebote. Samo frstove nalaz. Našao samo sebi je. Nema ni flare gana da uzmemo ono vozilo se zjebalo. U M24. Ako neko ima extended za snajper. Ej, ja sam imao pa sam izbacio. Bacio sam ovdje karabin. Ovdje nisam našao skop. Nema. Ako natrčite... Ništa, ja sam krenuo u zonu. Evo ima džipa ovamo ispred. Imam. Znači neće da nas pročite. Pa. Možda bi trčao. Ne, da natrčite na extended za snajperom. Ali ne može kad idemo u zonu. Ja. Šta imaš ti, brutala? Karabin i bere. Šta imaš na vrhu berila? Kompenzator. Ma dobro. Eh, vidi tu da ima neki extend za snajpere. Evo ti skoš se dvor kod. Kod mene. Da, da. Čekaj da uzmemo. Jednako mora dođeš po drugare. Niko neće ovo jedno prijatelj. Nemam mjesto. Ajde, imam 15 komada. Vozi mi škola. Miško zivo. A gdje? A gdje? Pravu zonu. Samo nemoj preko ruinsa, molim te. Idi ovamo. Znam, preko ruinsa. Prevrćemo. Evo ga čip ispred nas, prođe. Čuje se. Aaaa, prošli ispred nas. Teren na njega, da ga pucamo. Ne znam, ne znam ti teren me. Da ispucaj oni nas. What? Pa
biće ti u zonu. Sad ćemo da se sretnemo mi sa njima. Srećit ćemo se ponovo. Oba dvojica imate karabine. Da. Srećit ćemo se u novembru. Ja ne znam kod vozim je. Pa ja lepo kažem, ne znam di teran. Tamo ili ode negde? Ovo je brutal driving skill, ko je ispuno? E, sad što ga popiti. Brutal driving skill, to. Pere ga u hangar. Teram ga u hangar, ide mi čovjek, ovo je hell, bro. Ode guma, ode guma, pa to, iskači. Pazim na čošku, na čošku, na čošku hangara. Bacio bombu. Bomba. Još jedna. Evo ga. Nokovan. Jebote. Evo ga ovde pravo na 100 nokova. A neko drugi mi iz škole roka izgleda. Da. Drugi tim je ubio. Mora da ih teškem. Beryl mama, gledaj šta radi Beryl. Šta radi Beryl, jebe mi ti sunce u pičku. Pa šta radi brutala, bre. I škole te putre brutala, leđa, pa se. Ova je ispod ovde pao. Završavaj tog. Jebe mi ovo. Ao, brutala. Dobio sam kill, bravo. 3 killa, bre, puši ga, bre, briša. Idemo, jebi, sisaj, pišaj. Svršavaj. Kidajte gaćice. Ne, ti šta je Beryša, bre. Aj, šta su ovi sve imali kuku, lele. Auto? Raznali su mi auto. Oni dalje pucaju po autu. Ma debili. Jo, ko će da ide po cigare i jebem ti. Sam ja u zoni? Jo. U centru. Jo. Mama. Lezi tu negde. I ne pitaj koliko je sati. Auto. Auto. Vi su desu. Stali ovdje. Stali. Eno ga. Ne otpivaj se. Ući će tu. Na vrat. U mamu ti. Dole. U, ali mi laguje sad sunce ti jebe. Nije mnogo živih ostalo, čovječe. Beži bro, kuću na prvi zvan te nabiju. Ma jok. Popi se gore i lezi. Ozbiljno ti kažem. Ona nije tela da legne, nego sela. Ja kažem, cico, lezi. Jel ovaj bio ovde ili mi se učinilo? Tu je negde bio, bro. To je tad zgrada gdje... Da je virio na prozorčiće.
Vezmimo VSS. Evo ga. Sad je bio izvirio. U mamu tjedna. Neće ovaj više viriti. E, vraća se za minutu.
pređeš u ovaj ćošak tamo gdje si bio malo. Kide AVM. Ovo je prvi hit imao sad. Da li mi ne vidi pušku? Ne bi imao. Aj, ne vjerujem, će gledati gore uopšte kad ulazio. Pali boost i spremi se. Boost. Češe. U kući. Mora izaći iz kuće. Trči pored na travi, trči pored hangara. Pokušava da izađe, zato i... Boost. Na travi je, na travi je. Jedan je pored hangara s leve, jedan s desne strane. U hangaru. Ubila ga zona. Ili AVM, nešto ga je skinulo. Aj, već sad će biti seks. Četiri igrača. Odmah tu desno imaš AVM-a, to znaš. Da, da. Da mi je ceo ti, majku mu jebem. Već bi znao da je ceo. Čim se ne pucaju više. Štekaju se. Beryl. A gledaj gdje je zona na sred livade će do... Ne znam da li se isplati da probaš da izađeš pa sa leve strane da probaš u divicu. Pa pazi, zaći moram svakako. Ja, ovaj iza stene, ovaj vamo bio. Dva, jedan, jedan. Fuck. Ali 4 kila, ja sam ljudi prezadovoljan. Ma ne, kida. Odlično, odlično. Ajde još jednu brzinsku. Pa. Može. Ista. Ali sam prezadovoljan. Šta sam izberilo mu radio, decu sam. Kakav report čovjek dobio. Kakav report, on mene prati. Kroz planinu, brate mi, ili prati mene kroz planinu. Ko? Pa lik. Gleda stane, što me ubijem. Tebe. Gleda me kroz planinu, bre, gleda u Japan, gleda centar Beograda, vidi Japan, jebate. Ajde. I onda ga brutala sleđa ubio. Znaš što je fora, ja sam kad sam se popeo dvojicu video pucao jednog, a nokovo drugog. E pa ovog mog si ubio odmah. To ti je ono... Gleda čorbu, vodi meso. Ubiješ da baca, ja sam oko drugo. Ne, jebo si inki, jebo su ručno, nema tu šta.
objasnio si šta je brutala. Ej, setio sam se dačo od tebe danas. Seti me se jednog dana. Dok je drko kurac. Gledao sam jedan klip na YouTube-u i setim se tebe. Never too old. Zaustavili policajac lika koji točkira motor po gradu. Motor je neki. 57 godina. Plantur kad ga vidio počne sme, kaže, ja sam mislio da ću da vidim dečko 22. Kaže, koliko godina imaš? Kaže, ovaj, 57. Kaže, dobro, neću ti pišem kaznu, neću ništa. Znači, čovjek voli, brate. A to... Voli na zadnji više... Nego leba... Nego na prednji. Nego na prednji. Se iznenada kao starom dobrom drugu. Ko to premešta namešta jebat? Ja. Mo prozor otvaram. Tvoje poravi otvarate padobran ranije da bi preleteli više. Da. I moraš malo ono da ga klatkaš napred nazad. Znam, znam. Pored mene dvojica. Sve je pali na kućenje. 20 i 30 sati. Au, tref, oće te gazi, brate. Ovaj pada pre mene, jebo majko, ode na... Sam da vidim gde će, zgasi ga. Nije, nije. Ne vredi, dvojica. Pa vidim da će te gazi. Ovo je ode na bizaki. Ja, one naše. Da bog da mu crklo kompjuter, spalilo mu za kućište, mamo mu jebe usta. Sve mu crklo. Ja ću ove leve. Evo ga, ide u Dačija, ide Dačija, bagi i uvaz. Brale, znaš li koliko ih ide? Ja letim još. Tebe. Prva zgrada ulaze. Ja odoh na treću ako uspijem. Neko puni pušku pored nas, brutala. A ja, te pored nas. Dobro, da učinam. Čujem neko puni, brate. Praznim negativnu energiju što me iznervira majmun. Kako bi mu glavu iščupo da mi je u igronici, da sam u igronici da vidim koja je glava bi mu iščupo. Odmah. Da kažem, sad gazim mamut i jebem. Što brate tako negativno? Ne iznervira me. Je u busere ti game, razumeš? A jebi ga brate. Ja iskreno u zadnje vreme sam počeo da izbegavam ili povezem nekog, da ga ostavim ili naš. Sad čekam 5 minuta da uđem u gejm i stjebete neko na početak od. Lala, čemu ta nekropelja budu? Ma. Da bog da ga mama uče ovaj pronašla.
voline. Helme dvojka, treba druga. Na sprat, gore. Skoči, jedan si skuču. Walter je pao tamo u kočnicu, je. Da. Samo kad počne otvoreno, da. Gdje bre, tu? Vam, otvoreno vamo tamo gdje sam krenuo. Beži, beži. Beži, beži, ne vidim ga. A ja... Nemaš red off scope, nešto. Ima kante cajt vam. Evo ti. Ma neću to nemo. Šta nećeš to, a? Ja ne znam da pucam ni s ovima, zamisli ti. Ja se vraćam ovu prvu. Baš tamo bog. E, meni će biti veselo, ja municije nemam. Ništa. Jaj, skopove sve živo, čovječ, samo da se izvučem živo. E, sad sam našao sve, samo se roka mogu dotavati njima. Odlično, ajde ovam. Čekaj, čekaj. Odavde. Treba li kome skop, evo, nosim gomilu. Sam ih treba dim gdje su. Prvo ću ja se izvučem prema vama. Ja ne vidim ovdje nikog jeba. Leđa. E, pazi sad, doći će me luta. Never too old, vidjet ćeš odatle. Izlačim se prema tebi, idem direktno, ali... U, ne, ne, evo ga ovdje u zgradi. Nemoj, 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 nemoj! A, gotovo sam, gotovo sam. Htio sam baciti bombu, izlačim se na čistinu, zato se... Ovdje prvi desni hotel, na plavi marker, brutala. Gotovo sam. Prvi sprat od... Ja se izlačim ovam, ako krenja koja luta. E, iza mene je bio. Bože, sad čuj što je ovdje. Sjebaše nas. Mislim da je ovo znak da je dosta za danas. Ja sam završio. A ja sam. Ja da ne jedem nešto. Ne mogu, pogodim vola, brate. Ne, pozdravljam vas, ljudi. Ništa, sutra, aj, brate. Sutra nastavak ove dinastije. Ajde. Ajde, čekaj, brutala. A? Daj, bre, daj stvarno ti pošaljem ovo, stojim i ovdje bez veze. A daj, ajde, čekaj, sad ću ti poslati. Pošalji to sve, ja ću da vidim sutra da odem do firme, mi imamo onaj Post Express. Pa da, da, da. Ne znam koliko može ti uzme, ja ne vjerujem da on... A šta uzima 300 dinara, ne se? Pa dobro, Post Express, ne znam, stvarno, da će, nek uzme i 700-800, nebitno je, razumeš? Nije bre, naručivao sam ja preko kupujem, prodajem Post Express, bre, 250-300 dinara. E, pa dobro. To... Je lepo, ali gledaj, ja ne znam da li tvoje napajanje ima 6 pint. Čekaj, nisam ga sustrimao.